evo nas, braći, u item shopu, bacite jedan like, iskoristite sako.gg u item shopu, kažite mi koju bi vi ocenu dali za ovaj item shop i ne zaboravite da dođete danas na giveaway u 8 sati uveče, vi koji koristite sako.gg, izlačimo vas preko komentara sa onog Instagram posta, znate, da dobijete gift. Obavezno morate biti na streamu kad bude bilo izlačenje. I ako ne znate o čemu se radi, imate link u opisu live-a za taj giveaway. Prijavite se jer će biti u 8 sati uveče, pa da dođete. Ja ću vam pokazati sad item shop ovako na brzinu odjednom sve da vidite šta tu ima. Ovo je nešto novo, vidim ovde. Laser beam, je li ovo? Ovo je sad izašlo. Ja ovaj skin nisam vidio, Majster Bob. Dobro, evo ovako, ako ćemo za ovog Majster Boba dati posebnu ocenu, izgleda cool, vidite, on je kao radnik, brate, srećan je, ono, udara čekićem i zida kući, ima tetovažu, kaže kod Lazar. Ko je ovaj lik, brate? Lazar Beam, what the fuck. Nek mi neko napiše u komentar ko je ovaj batica. Ima isto radnika, Kukija. Radi čovek, radi. Imamo i ovaj čekić. Iskreno, skin, pa rekao bi ono, vrlo kreativno izgleda, za ceo ovaj skin, ovaj pack bi dao ocenu 9 od 10. 8 od 10, ajde da budem. Sviđa mi se, ono, baš je dobar. Imate radnik, odmah skontate da je radnik, ima čak i ovaj smiley ovde nazad, ne znam da li ste videli. Izgleda kao smiley. Ima tu neki walkie-talkie, neki alat, ovo ono kao nešto, skroz je cool, ovde kao sedi jedi i čuje se ono u pozadini, GG, sviđa mi se. Znači, ono, sedmi se zove. Pa posle ćemo dati celokupnu ocenu za sve. Siren skin imam, hvala puno, kogoda mi je ovo gifta, ne mogu se setim sad tačno. Siren skin, ono, pa ne znam, devetka, ovaj skin isto je ona dobra devetka, sviđa mi se. Joj, pikex mi se sviđa, lep bruka izgleda, ako ćemo iskreno, ovo mi se isto sviđa, ovo mislim da imam, nemam, nestalo mi je, opa. Dobro, nije loše, i Bright Bomber, najbolji skin, ono, realno, znači, dobar, dobar. Pikex je super, Bright Blimp, ovaj glider, brate, nije loš, zanimljiv je, sirene tu. Imamo, evo, to je veštica ova, dobro izgleda, imate više stylova, ono, imamo i ovaj skin, ovo se sećam kad je izašlo, ovaj, nije loš, baš se dobro slaže uz Red Knight Shield, dobro, Double Dagger, svi znate za ovo, lol, what the fuck. Bolje ovaj emote od onog, ako ćemo iskreno. To je to od item shopa, vrlo kratak item shop. Pa ovako, vidite, pošto ima ovo novo, nije loše. Bright Bomber, Siren. Pa ne znam, ima 2-3 dobra skina koja možete kupiti. Opet nije nešto previše dobar shop da kažeš, ali ima novih itema, starih itema. Pa ne znam, možda bi dao jednu ocenu, jedno, da kažemo sedmicu. Takvu ocenu još nisam dao u posljednje tri shopa koje dajem ocene, ali dobra sedmica za, imate style za ovaj skin, to sam zaboravio pokazati, i to više stylova. Jedna dobra sedmica za ovaj shop, zato što ima starih i novih stvari i imate po koji tu pickaxe dobar za kupiti, ja bi realno kupio, ne znam. Oho, sviđa mi se. Siren, imam skin. Znači, obavezno kupite Siren ako nemate. Tako da, jedna dobra sedmica za ovo. Upišite sako.gg u item shop, supportajte me i pogledajte opis live-a za giveaway. Također, live je podešen već za stream koji će biti danas u 8 sati. Idite i uključite podsjetnik. Ja vas sada sve pozdravljam, uživajte ostatku dana i ne zaboravite da dođete u giveaway. Podržite video i napišite koju ocenu bi vi dali za
ovaj shop. Pozdrav, ljubi dolar i ćao. E da, moja tetovaža, brate, i dalje ima krasta, još nije otpala, ono, ne znam koji kurac, brate. Baš mu treba dugo da otpadne, ono, ali otpada polako. Je, ide gas. Ba, ba. Uživajte. I to je to, ćao. A za vas koji ste i dalje tu, eto čisto da vam kažem da vas sve volim. Mislim ono, volim, volim. Ne mogu nikog da mrzim za bilo šta i neke gluposti, ali mogu da kažem da vas sve volim. Jer bolje voliti nego mrzeti, ne? Ko je možda ostao do kraja ovde i slušao sad ovo, želim samo da se zahvalim na ogromnoj podršci koju sam primio protekle godine. Nikada nisam očekivao da ću sakupiti 100 saba i 1000, a kamoli stigao skoro do 10k. I hajde sad da ne pričamo samo o novcu i to, ali novac takođe ima pojem u svemu ovome. Mislim da pola od svega što sam zaradio sam dao, ne da mislim nego znam. Prosto je za mene nemoguće da zamislim da sam uspeo, na primer, za godinu dana zaraditi par hiljada evra ovde streamajući na YouTube ili bilo šta, samo na ovom kanalu. Što više, na prvom kanalu sam zaradio mnogo manje, a na ovom kanalu preko 10k evra. Što sam verovatno dobrih pola radio giveaway i nije mi toga žao. I razmišljam da ako ikako moguće da se sve to vrati, opet bude kao što je bilo, aktivnost ljudi vrati i sve ostalo, kako bi normalno mogli opet da radimo giveaway-a dosta, bude mnogo više supportera i ostalo. Jer uvek sam govorio pomozite mi da mogu da pomognem vama, a pod tim sam mislio donirajte, koristite sa kod i sve ostalo, kako bi ja imao mogućnosti i bio u prilici da šaljem te giftove i to. A još jedna vrlo bitna stvar. Naučio sam da ovde, koliko god mislite da ste sami u tome, niste. I drugi ljudi koji su te kako ljubomorni će pokušati na razne načine da, ne znam ja šta, urade. Ali znate šta, sve to na kraju dovodi do nečega, da naučite novo. Tako da, hvala još jednom. I nikad se ne zna, ljudi, samo se trudite i radite ono što mislite da treba da se radi, pa čak i ako ne ide najbolje, nema veze šta sada se radi. Ako ništa drugo, pronađite neku zabavu. To morate, jer ako budete izgubili zabavu i ako budete prestali da uživate u tome što radite, ništa neće moći da zameni taj osjećaj. Šta god. Tako da, nekako smatram da je to jako, jako bitno pored svega i najbitnije. Meni se desilo to da izgubim taj osjećaj i tu ljubav za tim. Ali znate šta, samo trebate malo da promislite, razmislite kako je bilo kada niste ništa mogli ili radili, a sada kada možete, kada su vam više vrata otvoreno, pokušajte sebe da zadovoljite, ako ne, ni sa čim drugim, već s time da ste bar nešto uspeli. Pronađite zadovoljstvo u tome što možete pomoći nekom. Pronađite čak zadovoljstvo i to kad vas neko hejta, jer uglavnom, kogod vas hejta, znate od koga to dolazi. I ostalo. I ne bi trebalo da vas poremeti mnogo, jer znate šta, radite to što radite najbolje, pa čak i kada nije najbolje, bit će. Tako da, to sam samo hteo reći, ne odustajte, ljudi, i nadam se da će ova godina biti mnogo bolja za mene, ne mislim samo na YouTube-u, već općenito ovako. A ne da mislim opet, nego znam, a trudim se. A verujem da će biti mnogo posla sa više strana i više ću se normalno aktivirati.
a i normalno biti srećna osoba. Tako da, bar meni u ovoj avanturi se dešavalo da nešto zamislim i onda mi se tako desi, i to ne jednom nego mnogo puta. A hvala svima na tim lepim i prelepim iznenađenjima, giftovima i malim znacima pažnje, uvek mnogo znači. A ja ovom prilikom želim i da pozdravim i Jelenu, a koja redovno često dolazi na streamove i čujemo se. Kinga koji je dalje tu, veliko hvala Jokeru, Stevanu, Leu na dizajnovima, Edinu na dizajnovima, Edin Donjostrad dizajn, Misteru na dizajnovima, Nightu, i mnogima drugima koji su tu sada, vas imenujem, ima vas mnogo, ali verujte mi, braćo, sve vas znam, malo da kažemo, sećam vas se, nisam vas zaboravio, niti ću. I vrlo lepo videti da tako nešto postoji i evo, hoću isto pozdraviti mog brata Skegra i Reu i mnoge neke druge. Desilo se to pre neki dan da je neko spominjao Reu i nešto svašta govorio, onda sam rekao, ćuti, ne znaš o čemu pričaš. Da, e sad, brat, veliki pozdrav za njega. Jako je ružno, hoću ja kažem da cijela situacija onoga svega što se nečega dešava na YouTube je toliko grozna za mene da je to bio jedan od glavnih razloga zašto sam izgubio tu volju za snimanjem i streamanjem. Doći vam tako neki nebulozni invalidi, ljudi koji nemaju gram mozga u glavi, koji nisu ništa apsolutno u životu uspjeli sa svojih 30, 40, 50 godina. Pokušat će sve da vam unište, pa do neke mere i hoće. Tako da, budite spremni na to. Nekako kada pomislimo samo o tome šta su ljudi spremni da urade zarad ničega, mi se gadi. I kada pomislim na nas, Balkance, kako mi postupamo po tim stvarima i kako smo nezadovoljni zbog tuđeg uspeha, me stvarno ono, dođe mi muka, ne znam kako da vam kažem. Jer ti ljudi misle samo na sebe, a ne misle na i drugi ljude koji će možda patiti zbog toga što, na primjer, oni rade nekom, a to nešto što rade nekom im utiče na druge. Ali no, neću sad o tome da pričam, već da kažem to što sam rekao. Sve ima svoje i sve je tako kako mora da bude. Pa ono, zašto da ne? Malo je sve to gadno, malo sve to nije u redu, malo je sve to bezobrazno i ne znam da li ti neki ljudi koji tako rade su nekad zamislili, stavili prst na glavu, na čelo da je god i zamislili šta je to što oni rade korisno za svoj community, sem što misle samo na sebe. To je jako ružno. I meni se to ne sviđa, ja nikada, nikada neću tako raditi i misliti samo na sebe, pa koliko god, na primjer, jedna riba da kaže da sam sam sebi dovoljan i da sam sebičan dok ne misli da je to tako. Ali, Bože moj, šta sada se radi? Ja vas sada sve pozdravljam, dođite na giveaway uveče, ko je pogledao ovo, a nisam ga spomenuo ili pozdravio, pozdravljam ga sada. Jednostavno vas ima toliko puno, Petru, supporter i mnogi, mnogi drugi. Hvala vam puno na suportu što ste bili tu toliko jako dugo. Hoću još da kažem da mi je mnogo drago što sam uopšte probao i što sam, za mene lično, ja sam, braću, uspeo. Jer kada bi vam rekao da sam na prvom i drugom kanalu ukupno zaradio 20.000 evra, ko zna koliko, ja ne mogu to da verujem, jer ne znam gde su te pare. Ali kada trošite često, svaki dan, malo po malo, malo po malo, ne može ni da budu negde. Mnogo sam davao, jeste, mnogo sam giveaway-a radio, jeste, ali se ponosim svime time što jesam uspeo do neke mere i sam, prvo i posle, uz pomoć drugih, da, ali nikada, i ono kad kažem ljudima, kad kažu, ne, kad kaže, neću vinati, ja im kažem,
Nikad nemoj da govoriš nikad, jer čim kažeš nikad, to odmah znači već, ono, samom sebi kažeš nećeš vinati i nećeš vinati, ali kaži vinat ćeš, onda, brat, stvarno vina. No, ako počinjete sa YouTube-om, ili bilo šta tako, ako mislite da je nemoguće, samo trebate da znate da ne znate dokle god ne probate. Tako da probate. Meni znači ovo što sam sada rekao, zato što verujem da ako bude pogledao, možda će pronaći nešto o ome. A vi koji me pratite odavno, sigurno ste videli sve te slike i sve to što o čemu sam pričao, pa je istina. Vi koji ne verujete, nemojte, boli mu ovo. Tako da, eto, to mi je to i malo, probajte ljudi, probajte, pokušajte. Nikad se ne zna. Ćao i vidimo se kasnije. Ljubi vas dolar tamo gde niko nije i jedva čekam leto, braću, jedva čekam leto. Jedva čekam sve da vas upoznam. Iz Paleta i Kefija, brata, njega nisam spomenuo ni jednog ni drugog. Ali sve vas jedva čekam upoznati, tako da to je to. Ćao. Uskoro, vrlo uskoro. Žao mi je što Kiku nisam upoznao, uf, ali jebika, ajde, šta sad se radi?